Iako nije primarna socijalna delatnost, obuhvata najveći deo rada od Crvenog krsta Vrnjačka banja, koji na različite načine pomaže najranjivije kategorije stanovništva. Socijalno ugroženim porodicama uvek je dobrodošla pomoć humanih ljudi. Zato je danas ekipa Crvenog krsta posetila domaćinstvo Šerovića u Stanišincima i pokazala humanost na delu. Evo danas se nalazimo ovde u Stanišincima u jednom dosta ruralnom kraju za, za Bačenom i jedan od, od programa Crvenog krsta je ta socijalna delatnost. Milani Zorica Šerović žive u teškim uslovima u kući koja svakog trenutka preti da se sruši i bez osnovnih uslova za život. Jedini izvor prihoda im je skromna socijalna pomoć. Ipak to ne znači da ne treba da žive u uslovima dostojnim čoveka. Zato se Crveni krst Vrnjačka banja potrudio da im pomogne. Mi smo im uz pomoć opštine Rvinačka banja i Crvenog krsta obezbedili jedan šporec za, za ogledno drvo i jedan televizor koji smo i danas, kao što vidite, i donirali ovde u staničnicima. Inače... Crveni krst Vrnjačka banja je fokusira na humanitarni deo pored redovnih stvari koje obavljaju tokom godine. Ne samo u vidu šporeta i oko televizora, nego i u pomoću vouchera i hrane i paketa. Ovim putem hoću da se zahvalim pre svega opštine Vrnička banja i ove ovaj, koji su nam uspjeli da uz pomoć njih kupimo i doniramo ovoj porodici Šporet. Ovaj, nadam se da će i u buduće da bude inspiracija naše zajednice da na, ovak, na jedan društveno odgovoran način pomognemo ovakvim ljudima koji žive u dosta zabačenim i područjima. Crveni krst Vrnjačka banja je organizacija koja uvek nađe način i pute da stigne do svakog kome je potrebna pomoć.